Evo nas live na nezavisnoj televiziji Čuhovići. Pošto smo ustanovili da je ženka, tako da onaj prvi video pada u vodu, znači ljudi, nemojte glasati. mislim da bi svakako Mile pokrao glasove, nego našli smo tri nova imena. Pošto je ženka u pitanju, znači prvo ime Željka Cvijanović, iz reda srpskog naroda, drugo Borjana Krišto i treće Seka Sebija Izetbegović. Ma moram naglasiti, Zeko, koga se ti bojiš? Slušaj, ti ako se... Ej! Našto ćeš se vaditi ako te uhapse? Ma ako me uhapse? Možeš reći, nisam mislio na nju, sad si sve rekao baš. Ne, pa ja sam baš mislio na nju, nemoj jer su to, stani bolan, to su tri najomiljenija imena, ženska imena trenutno koja kruže u BiH. Ja mislim da će se sva djeca rođena u 22. zvati ili Željka Cvijanović, a ne Željka sama. Ima znači Željka Cvijanović, da se znaš, žena, djeta će imati dva imena. Ili će Seka Sebija, neće biti Seka ili Sebija, nego Seka Sebija. I onda, na primjer... Neće imat nadimke još dodat neko u Rusiji. Josip Vasiljonović... Nemoj mojim psima davat taj Lucky Strike, oni puše samo Marlboro, nemoj to, molim te da. Znači, eto, ta tri imena su na... Koje vam paše, evo vam iz... Tako da, eto, glasajte. Nismo ni jedan konstitutivan narod izostavili, znači ravnopravno sve kao i izbori sami i sve, eto. Bojim se samo da će Cvijanovićka... Šta je? Ne znaš pozvat narod, nemoj pozivati, izađite na izbore, nego ovako i pozovi, nemojte izlaziti odatle. Nemojte izlaziti odatle? Odatle, sa izbora. Sa izbora. Ome mom rođaku Zeki samo do zajebancije. Znači, nije nimalo ozbiljan kao ova gospođa, evo. Ja mislim, ja kao Bosanac i Hercegovac, ja ne znam, ali Seka joj baš najljepše stoji, samo što, jel da je? Pogledaj. To je sad na nacionalnoj osnovi, ove si zapostavio. Zapostavio ove druge, jel da? Pa zato i neću ja, ja neću glasati. Dole imali još ženki, da nijedna ne bude oštećena. Ima one dvije još. Lord, Tigra, nazad, hej! Ovako stavi pod naslov, usled nacionalne zastupljenosti nabavit ću još dvije ženke. Pa nabav ćemo, sad ću, ajde pregledaj dole, od onih četvero još, jel ženka ili... Jesu li ženke ili mužjaci? U nastavku ili ću muškom osjeći muda. Jebi ga, Zeko, ovo sad ne mogu. Sad odmah moram ovo zbog djece tamo sjeći ovaj video. A ide, znači ovo ide sve u eter. Sve u eter ide, ti si već u eteru, ti još ne znaš. Ništa onda nisam ništa rekao. Nisi, nije niko ništa čuo. Hoćeš Seka biti? Ne.